Sponzor kanala je udruženje na dva točka. Nisam vozio upravljiviji ADV model od ovog. Neprirodno mi je. Fale mi oni fuzasteri. Hvala partnerima udruženja na ustupanju brojnih benefita i popusta. Dragi poštovaoci kanala i ljubitelji skutera, dobrodošli u vožnju Honda ADV-a 350 za ovu 2025. godinu, koja je već na prvi pogled drugačija, a to se momentalno vidi iz priloženog, odnosno vidi se iz strane ovog displeja, koji je po mom nekom ličnom ukusu i malo lepši i malo bolji, i koji pruža savršenu preglednost čak i kada se iznad vas, odnosno iza vas, nalazi sunce i kada ga direktno sunce bije. Znači, preglednost samog displeja je fenomenalna i mislim da je mnogo bolja nego kod onog prošlogodišnjeg modela. Protekle godine rekao sam kako je taj model meni tvrd, osjećam to na leđima, kako jednostavno i moj sedalni deo jednostavno se buni na prelaskom preko tih rupa, šina, ležećih policajaca, džombi i tako dalje. Meni ovaj model deluje mnogo mekše, recimo, nego u poređenju sa tim prošlogodišnjim modelom, i ja bih rekao da je to drugačije. Opet, to ništa nije zvanično, sama firma, odnosno kompanija, nije rekla da je to unapređeno ili da je to nešto što je drugačije u poređenju sa prošlogodišnjim modelom. Ja jednostavno mislim da je to drugačije. Evo, trudim se da prelazim preko tih pukotina i zaista osjećam se kao da vozim neki klasičniji skuter, a ne jedan tvrđi ADV model. Ali prosto koliko je upravljiv i precizan, jednostavno znam šta ću da pričam, ne poredim trenutno modele, nadam se da ćemo to imati priliku da vidimo u bliskoj budućnosti. Nisam vozio upravljiviji ADV model od ovog. Dakle, jednostavno je lagan, tih 186 kg sa svim tečnostima. Ovaj model čini da se on ponaša mnogo preciznije i mnogo lakše, upravljivije nego neki drugi ADV modeli u ovoj klasi. Kada smo već kod semafora, sa svojih 182 cm oslanjam se na ulicu donekle sa vrhovima prstiju. Opet, visok je model generalno i to je to. Samo sedenje je visoko, upravljač se nalazi na visini koja meni odgovara. Širina upravljača je dovoljno velika da vam rasterećuje gornji deo leđa, ramena. To je neki turistički položaj. Što se tiče mesta za noge, on je identičan kao i protekle godine. Tu ne može da se očekuje da se vi izvalite, da se vi pružite, ali opet, sa druge strane, ni njegov konkurent zapravo i nema nešto više mesta za taj opruženi moment. Dakle, realno i generalno to je donekle isto, s tim što ove, recimo, pothosne podnice nisu možda toliko velike i ne daju neki dodatni prostor da se tu noga pruži. Eventualno sa nekim crash barovima možda bi to bilo drugačije. Elem, položaj jednostavno je dobar za ove gradske potrebe. Vidjet ćemo kakav je kada se izađe na autoput i kada se malo duže na njemu sedi. Što se tiče samog sedišta, ono je identično kao i prošle godine, ali opet meni to sve deluje udobnije zbog te neke mekoće prelaska preko tih rupa, neravnina i tome slično. Kada se radi o kočenju, kočenje je izvrsno, Nissin radi dobar posao kao i uvek i jednostavno to je to, kraj priče, neću da se mnogo zadržavam oko toga. Što se tiče same visine upravljača o kojoj sam govorio, dakle, tu ima više, između 5 i 10 cm prostora između moje butine i ručice, a takođe ako se malo noga pruži, dakle, isto, visok upravljač, lep, širok, dominantni ste, imate tu visinu da lepo upravljate
manevrišete, to je taj jednostavno ADV stil, pogotovo kod ovog modela koji ima fantastičnu ciklistiku. Lep je na gasu, ma sasvim, ma i više nego dovoljno da izletite prvi na semaforu ukoliko vam je to potrebno. Što se opet postavlja pitanje da li je ovaj skuter više za grad ili za neku dalju vožnju. Biće polemike i biće priče. Što se tiče samih retrovizora, oni nisu mnogo veliki, ali dopada mi se jednostavno ta ideja da je ova donja linija tih retrovizora ravna i da pruža odličnu preglednost oko toga šta se nalazi iza vas. Dakle, i bez obzira što nisu veliki, ta donja ravna crta vadi celu priču. Ono što je najveća polemika sada, recimo, trenutnih, možda i budućih korisnika ovog modela, ako pričamo o zaštiti od vetra, a to je vetrobran. Vetrobran se podešava, dakle, sa ovim točkićima sa strane. On je trenutno podešen na nekom najvećem nivou i ajde, da budem veoma iskren, sve nakon 40 km na sat brzine, vama taj vetrobran ne znači puno i ne štiti vas, jer sa ovim vetrobranom povišenim ja već osjećam udare vetra po grudima, ako ne i malo niže. Dakle, ceo moj gornji deo tela je izložen opterećenju vazduha, što meni prija sada na ovih 31 stepen. Vidjet ćemo kakva je situacija na autoputu, ali generalno upoznao sam nekoliko vas koji su nakon kupovine ovog modela rešeni da stave veći vetrobran i da se jednostavno malo više zaštite od tog vetra, pogotovo ako ste voljni da idete na malo duže puteve. Moja preporuka je da se takav jedan aftermarket potraži u Max Moment Motoshopu, gde članovi udruženja na 2 točka imaju 10% popusta na sve regularne artikle i 5% popusta na one koje su već snižene u cenovnom rangu između 10 i 20%. Sedište nema veliki naslon za donja leđa, ali tu postoji ono ali. Verujem da nakon nekog vremena vožnje, ukoliko vi pronađete ono što vama odgovara, da tu čak i može malo da se donjim leđima onako naslonite, a samim tim automatski dolazi do pružanja ruku i to možda može biti neki dobar turistički moment u kojem vi kao vozač možete izdržati i duži put i da vam bude donekle i udobno. Evo, prolazim preko ovih šina, ma sve što lupka je kofer. Što nekome može smetati, meni ne smeta, ali to je jedan od razloga zašto ja na mom modelu nemam kofer. Divno. Baš divna Vespa. O, crveno. Kao da je bilo suđeno. Neću da budem mangup, samo ću da pozdravim. Dobro. A možda i neću da pozdravim. U svakom slučaju, udobno mi je, dobro se osjećam i ova crvena boja, verujem da je opet stvar ukusa. Siguran sam da je upadljiva ljudima u retrovizorima i da je primetna kao jarka boja. Ne mogu da ne spomenem kvalitet cele obrade, cele izrade na... sad, da li je to na visokom ili na najvišem nivou, odlučite sami. Dugmići su jako precizni, jako kvalitetni. Ceo ovaj upravljač, opet ona šipka idealna. Pa hajde da kažem kako kome idealna, meni je recimo idealna jer ja ne volim bilo kakve plastike na tim upravljačima koja može da se uvija, ugiba, savija. Možda ste to do sada već i primetili. Dopada mi se što ima ovaj USB portić koji je odmah ispod displeja ukoliko želite da prikačite vaš telefon
ili neku vrstu navigacije da vam bude tu blizu, tako da ovaj model je definitivno spreman za dalji put. Ne postoji upravljivi model u ovoj klasi od ovog. Bio on klasičan skuter ili ADV, jedini skuter koji ima približnu, ozbiljnu ciklistiku je Yamaha X-Max 300 za ovu 2025. godinu, koja je jednostavna takva kakva je, da ne kažem savršena po upravljivosti, ali radi izvrstan posao. Divno. Ljudi, što se tiče gradske vožnje, meni je on odličan, osjećam se dobro u njemu, osjećam se da me ljudi vide, imam dovoljno snage, lepo pregledno, nemam reči, gradska vožnja, čista desetka. Hajdemo malo da se provozamo po prljavštini i po nekom lošijem terenu da vidimo kako se ove šove ponašaju na njemu. Došao je red da vidimo šta se dešava u stvari po ovakvom terenu, koji je u principu za ovaj model i namenjen, zar ne? Ja trenutno imam uključenu kontrolu trakcije na najvišem nivou. Dozvolite mi odmah da vam kažem da ne želim da je isključujem, da zanosim taj zadnji točak pre svega, ni nemam dovoljnog vremena provedeno na ovom modelu da bih to radio. Druga stvar, nemam tu veštinu, zato je potrebno veštine, znanja i umeća, ja je nemam. Tako da neka to ostane ovako kako je. Ovo je test, ne pokazivanje mog znanja i umeća. Nadam se da ćete to razumeti. Ova vožnja je zabavna pre svega i ove šove rade odličan posao. Pa kako i da ne rade, to je brand marka nastala između dva svetska rata. Šova je inače firma koja je počela da radi delove za avione. Nakon Drugog svetskog rata posvetila se borbenoj avijaciji, a tamo negde 1950. godine počela je da radi i vile i viljuške amortizere za motocikle, i to nama govori mnogo o ovom brendu. Opa! Lepo se ponaša, lepo upija, zaista. Ne znam kako su uspeli to da izvedu, da donekle na asfaltu i na tim rupama bude mekan, a da na jednom ovakvom terenu on takođe bude dosta efikasan. Čak moram naglasiti da me sama ova udobnost vožnji po ovakvom terenu, ovde je već i peskovito, podsjeća na ponašanje onog Simada X300, koji je jednostavno i po ovakvom terenu maksimalno udoban. Ovde čak imamo i mali sloj peska, moram biti pažljiv. Mada imam sve više potrebe da ustanem kako bih telom dodatno upio ove neravnine koje se možda preko kamere i ne vide kako treba zbog stabilizacije i zbog svega toga, zar ne? Ali kada ja ustanem, neprirodno mi je. Fale mi oni fuzasteri. Jer sa ovime što ima, okej, može, ali imam osjećaj da moje noge nisu ravni sa mojim kukovima i da meni možda to malo čak i smeta. Nije mi prirodno, ali može da se ustane i da posluži toj svrsi. Zato što su ove podnice nekako produžene ovde ka nazad. Ajmo ponovo. Definitivno da znače mnogo. I to znače, apsolutno. Opet, moja želja i moja volja je da i ovakav jedan model ima dodatne fuzastere koji bi bili mnogo prirodniji u ravni sa telom vozača nego što je to trenutno slučaj ovde. A mislim da takvi fuzasteri kao dodatna oprema ili kao standardna oprema, ispravite me, dolazi jedino sa modelom XADV, što je po meni malo šteta.
Jer ovaj model polako dobija takvu konkurenciju da mora da radi malo više na tome. U sedećem položaju apsolutno bez problema može da se vozi po ovakvom terenu. Svakako da je mnogo udobnije kada se ustane, to je malo i prirodnije. A lopati, i ovo je sasvim lepo, da kažem i udobno. Wow, kakvo prostranstvo! Kofer trese malo i to lupka. To me malo onako ometa da se opustim ko čovek. Opa. Seno. Mislim da dalje neću moći. Ajmo da se okrenemo. Što se tiče okretnosti po ovakvom terenu, opet je lagan. Ne treba mi mnogo snage da ga okrenem. Da li je to do balansa ili jednostavno do svega onoga što nudi Honda, to nemam mnogo vremena zaista da istražujem, ali meni je ovo super. Inače, ovaj model sam uzeo kao testno vozilo iz Delte. Hvala im mnogo na tome. Mislim da nisu ni svesni gde ću ga ja sve voziti, ali i bolje što ne znaju. Vidjet će to tek na videu. Pa ako me više ne vidite na njihovim testnim modelima, to je zbog toga. Strava. Ono jedino što meni fali. Pogledajte ovo. Dakle, ovo je nastavak, pretpostavljam, koji bi trebao da simulira ovo je ovde deo, dakle, fuzaster za vozača. Ovo je previše pozadi da bi bilo komotno za vožnju vozaču, jel? Smatram i voleo bi da vidimo od Honde još jedan fuzaster ovde, jer to je to neko mesto koje bi bilo u ravni sa vašim kukom. Jako bitna stvar. Ali, umesto toga, ova podnica je produžena, što je dobro, može biti bolje. Hajde da iskoristim priliku dok sam ovde, pre nego što izađemo na autoput. Dakle, što se tiče samog prostora ispod sedišta, ono je isto kao i protekle godine. Ovo mi se dopada. Ovo taman za moj rančić za snimanje. Ovde ima ovaj jedan džepić, izuzetno koristan, pretpostavljam, tapaciran ovaj deo napred, a kako fabrika kaže da u ovom sedištu staju dve full face kacige, pretpostavljam u tom slučaju ovo se mora izvaditi. Sedište, kao što sam rekao, udobno je, lepo, može da se navali na malo dužem putu, bar po gradu, lepo, široko, okej. To je malte ne to. Kofer, standardan, ako se ne varam, 48 litara. Zapremine, dovoljno da se opremite i da krenete na put, pa čak i na more, što da ne. Što se tiče ovih podnica, ja bih volio da su one malo veće, kako bih eventualno mogao malo više da nađem prostora za svoje noge, ali pretpostavljam da ako se ovde stave crash barovi, da to čak može dobro i doći i da se malo produži ceo taj hod. Što se tiče kapice za rezervoara, lepo, elegantno. Kapacitet rezervoara je oko 12 litara, što će magistralnom nekom vožnjom pružiti maltene skoro 400 km dometa bez ikakvih problema, jer na tim nekim brzinama između 70 i 90 km na čas zaista njegova potrošnja je, neću da kažem smešna, ali jedna od najboljih u klasi, bez premca. U tako nešto jednostavno nema govora. Dakle, to je Honda ADV 350 u ovoj crvenoj boji. Ja mislim da joj lepo stoji. A kako se ovaj model ponaša na autoputu, vidjet ćemo u nekoliko trenutaka.
trenutno ne znam da li možete da čujete, imam velike udare i veliko strujanje vazduha u predrebu kacige. Ali evo recimo što se tiče neke brzine, trenutno je to 130 km na čas, tako je ceo gornji deo tela mi je izložen udarima vazduha, predeo kod nogu, predeli kod ruke. Ali pored toga recimo što prema ovom displeju i prema brojevima obrtaja, navodno ovo nije neka zdrava snaga, odnosno zdrava brzina za ovu Hondu, ona to radi relativno sa lakoćom, motor ne bruji i imam osjećaj da može da ide još. Stabilan je i pored svog tog vetra koji se nalazi na putu, tako da nemam ništa protiv. Ajmo da vidimo šta kaže kompjuter. Evo tu je na 140, 141, dobro je, penje se, hajmo Hondo, hajmo. Slažemo se da ovo nije bezbedno što sam sada uradio. 146. Možda je bilo tu mesta za još koji kilometar na satu. Ja bih rekao da ovaj model ne može preko 150 da ide, što je apsolutno normalno ako u obzir uzmemo njegovu konjažu. Također znamo i da konkurenti sa ovom konjažom također ne mogu da idu nešto, Bog zna koliko brže, jel? Ako mene pitate, ja bih kruzirao na ovim nekim obrtajima između 6,5 i 7. I osjećam se ok, eventualno za neka duža putovanja, definitivno da bi veći vetrobran trebao da se stavi, ali bože moj, opet nikad se motor ne trese, ne osjećam nelagodu, vibracija nema. To je jednostavno, što biste vi rekli, Honda, pa sve onda, vibracija nema, agregat je miran i tih, kao i kada se s njim vozi u gradskim uslovima vožnje. Dakle, bilo to da vi idete brzo ili polako, sa ovim modelom nema vibracija, nema neprijatnosti od zvuka agregata. To je to. Ono što mi se manje sviđa, što konkurenti zaista silovito rade na tome, a to je dodatna oprema. Ok, u redu, premium brand, sve je to super i divno. Smatram da je možda došlo vreme da fabrika u ovom slučaju, na ovom modelu, doda neki deo dodatne opreme koji se dodatno naplaćuje, koji dodatno košta, a koji jednom ADV modelu dobro stoje. E sad, ne želim da mnogo tražim. Smatram da bi neki dodatak poput crash barova, maglenki ili grejača ručica zaista bio dobar i lep dodatak na cenu ovog modela. Ne tražim sve, ajmo bar nešto. Ajmo bar da napravimo jedan korak dalje, samo da dokažemo da Honda misli na konkurenciju, da je svesna tih stvari i da će svojim budućim kupcima, odnosno korisnicima, dati malo više od opreme nego što je to slučaj bio do sad. Eto, i ja mislim da je to zaista to. Izvinjavam se zato što ovaj video nema onakvu uvertiru
Kao i raniji modeli, svaki minut mi je danas bio važan da posvetim vožnji i doživljaju vožnje. Ukoliko vas zanimaju specifikacije, molim vas, pronađite ih ili na nekom od mojih proteklih videa, a pogotovo na onom gde sam predstavio ovaj model u Stojanovu, gde sam se malo više fokusirao na funkcije, na komande i na specifikacije. Da li je trenutna konkurencija na tržištu poremetila konce i pomrsila konce malo ovoj Hondi? I šta vi mislite da, recimo, jedna Honda treba da uradi povodom ovog pitanja kako bi zadržala titulu neprikosnovenog ADV skutera na tržištu? Jer, Bože moj, znamo šta se danas nalazi u ponudi i na koji način to utiče na odabir, odnosno na izbor i na konkurenciju. A do nekog našeg narednog susreta i sledeće recenzije ili grupne vožnje, ja vam želim svako dobro i bezbednu vožnju.